A u čoveč, koji osjećaj je 10.000 prijavljenih korisnika. 10.000 subscribera, 10.000 pretplatnika, 10.000 ljudi je kliknulo na dume, prijavi se na moj kanal. Pa ovo je nevjerojatno, ja ne znam kako da vam se zahvalim. Želim svima od srca da se zahvalim koji me pratite i koji me ne pratite. Evo, 10.000 subscribera smo prešli malo pre sebe, zapravo 10.000, 30 i nešto, preko 2 miliona i 100.000 pregleda, ne znam tačno. Praktično duplirao sam kanal za 3 meseca. Znači, eto, ko me prati, reći ću sad, reći ću, rekao sam i na 5.000, rekao sam i na 1.000 subscribera, znači klipova u ovom fazonu će uvek biti na mom kanalu, nekad češće, nekad malo ređe, no sad će biti malo češće, jer dolazi zima i bit ću kući, jel? Znači, 5. maja, čini mi se, kad sam pravio onaj klip za 5.000 subscribera, tada sam imao oko milion prikaza. Sad imam preko 2 miliona prikaza i duplo više subscribera nego tada. Dok mi je godinu dana trebalo da dostignem do 5.000, sad mi je samo za 3 meseca trebalo, to jest, juni, 4 meseca, ajde da kažemo, da dostignem duplo. E sad, naravno, ovo je, ajde kažemo, neki specijal. To jest, nije specijal, ali nešto specijalno što do sad nije bilo na mom kanalu. Znači, mesec dana ja ću svaki dan izbaciti jedan klip. Ček, ovo suviše dobro da bi bilo istina. Ja ću se potruditi da uspijem, znači od 1. septembra do 30. septembra svaki dan ću izbaciti jedan video u fazonu kako popraviti nešto, jel do duše možda popravak i neće biti toliko često, ako uleti nešto hoće. Pričat ću vam malo o sebi, o školi zapravo koju sam školu završio, dosta pitanja sam dobio za školu vezano, tako da ću napraviti jedan klip posebno samo za moju školu. Tako da, ajde da kažemo da je to neki specijal video, jer to do sad nikad nije na mom kanalu bilo. Znači ja mesečno snimim nekih 10 do 15 videa u vrh glave, maksimalno ja mislim da sam snimao oko 22-23 videa i to ono u zimskom periodu, no ti klipovi nisu bili, ajde da kažem, toliko ozbiljni, ja sad ove klipove što snimam smatram dosta ozbiljne, tako da moram snimiti 30 ozbiljnih videa i to ću gledati svaki video da izbacim oko 9 uveče, znači od 1. septembra do 30. septembra. Očekujte, ajde da kažem, u večernim satima svako veče neki klip. Dakle, šta ću ja tu praviti? Pravit ću neke makete za školu, jer sad počinje škola, pa ajde što da ne. I to makete koje sam ja pravio nekad u osnovnoj školi, pa eto malo da se prisetim. Pravit ću i neke vlogove, do duše ići ću na neka mesta i tamo ću snimati vlogove. I ajde da kažemo da je to to. Što se tiče mog kanala, ja sam jako prezadovoljan, znači kanal raste svakog dana. Čak sam prestigao i neke, ajde da kažemo, poznate youtubere u pregledima, u subscriberima još nisam, ali stići ću ih, jel, potrudit ću se. Do kraja ovog meseca izbacit ću možda još jedan ili dva videa i onda od 1. septembra kreće novi serijal, tako da ga nazovem. I tako da, eto, to je bilo to, znači šta će biti, bit će 30 videa u narednih mesec dana. Sad, eto, počinje i škola, sad nije baš nešto leto, imat ćete uveče šta da pogledate kad se vratite iz škole ili šta ja znam već kako i šta. I eto, to je bilo to, možda niste ovo očekivali kao specijal video, ali eto, specijalno je to što će biti 30 veoma zanimljivih videa u narednih mesec dana. I vidimo se u narednim klipovima. Veliki pozdrav i još jednom zahvaljujem na 10.000 subscribera, sjajni ste. Ćao!